Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak da je potrebno naći koeficijent k, tako da jednačina 3x na kvadrat minus 2k x minus k plus 6 nema korene. Ako neka kvadratna jednačina nema korene, drugim rečima to znači da njena diskriminanta mora da bude manja od nule. Diskriminanta je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c, što znači da ta diskriminanta b na kvadrat minus 4 puta a puta c mora da bude manja od nule. Kad mi imamo kvadratnu jednačinu ax na kvadrat plus bx plus c u opštem obliku, onda koristimo ove koeficijente a, b i c da ubacujemo kao vrednosti ove naše diskriminante. Dakle, mi imamo ovu jednačinu 3x na kvadrat minus 2kx minus k plus 6, koeficijent uz x na kvadrat je 3, pa stavljamo da je a jednako 3. Onda koeficijent b će biti jednak ovom koeficijentu kod x-a, a to je minus 2k. I na kraju imamo da je c jednako ovom minus k plus 6. Dakle, minus k plus 6. I sad to ubacujemo ovde u našu diskriminantu koja mora da bude manja od nule, dakle umesto b na kvadrat, b nam je minus 2k, pa je b na kvadrat minus 2k, pa na kvadrat minus 4 puta a nam je 3, puta c nam je minus k plus 6. Minus k plus 6 i to mora da bude manje od nule. Kad pomnožimo minus 2k pa na kvadrat, minus 2 na kvadrat je 4k, na kvadrat je k na kvadrat, minus 4 puta 3 je 12 puta. Ovo mogu recimo da obrnem, da napišem obrnuto da bude plus 6 minus k. Nekako mi je lakše za računanje, mada ne mora. Sad ovde prepisujemo 4k na kvadrat minus, a s ovim minus 12 množimo plus 6 i množimo minus k. Minus 12 puta plus 6 je minus 72 i minus 12 puta minus k je plus 12k. To je potrebno da bude manje od nule, odnosno sad ćemo lepo da ih poređamo u opadajućem poretku. Dakle, bit će 4k na kvadrat plus 12k minus 72 da bude manje od nule. To ćemo da izjednačimo sa nulom. Stavit ćemo da je 4k na kvadrat plus 12k minus 72 jednako nuli. Možemo da podelimo ovu celu jednačinu sa 4, svi ovi koeficijenti su deljivi sa 4, 4 kad podelimo sa 4 ostaje jedinica, ne mora se piše, mada ajde može da se napiše, plus 12 kad se podeli sa 4 ostane 3, ostaće 3k minus 72 podeljeno sa 4 je 18 i to je jednako nuli. Ovde sad kod ove naše kvadratne jednačine nove a će biti jednako 1, b će biti jednako 3 i c minus 18 koeficijenti. K1, 2 će biti jednako po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Odnosno K1, 2 je jednako minus b plus, krenut ću da menjam, dakle bit će minus 3 plus minus koren iz b na kvadrat je 3, dakle 3 na kvadrat je 9, minus 4 puta a je 1 puta c minus 18 kroz 2, odnosno k1, 2 je jednako minus 3 plus minus koren iz 9 plus minus 4 puta 1 je minus 4, pa puta minus 18 to je plus 72 kroz 2. K1, 2 je jednako minus 3 plus minus koren iz 81 kroz 2. Nastavit ćemo ovde. To je dalje jednako minus 3 plus minus 9 sa 2. K1 će biti jednako minus 3 minus 9 je minus 12 pa kroz 2. Odnosno to je minus 6. A K2 će biti jednako minus 3 plus 9 kroz 2. K2 je jednako 6 kroz 2, a to je 3. Dakle, ovo je 6 kroz 2, a to je 3. I dobijemo ova dva rešenja za naše k. E sad, naša diskriminanta je potrebno da bude manja od nule. Ajmo da nacrtamo kako izgleda ova naša kvadratna jednačina. Grafički, dakle, ako imamo ovako x osu,
S obzirom da nam je ova četvorka ovde pozitivan broj, onda će naša parabola koju budemo crtali se smejati izgledat će ovako. I ona će seći našu x osu u ovim tačkama koje su nule. Dakle, prva je 0 minus 6, druga 0 je 3 i parabola će seći te tačke. Da vidimo, s obzirom da ona mora da bude manja od nule, gde su te vrednosti koje su ovde manje od nule? Pa manje od nule sve između minus 6 i 3, jer je tu parabola, kao što vidite, ispod x ose, a pozitivne su sve ove ostale vrednosti od minus beskonačno do minus 6 i od 3 do plus beskonačno, jer tu parabola vidite da je iznad x ose. Ti su delovi gde je ona iznad x ose. Nama je potrebno da diskriminanta bude manja od nule, odnosno da ova kvadratna jednačina bude negativna, i to je ispunjeno samo u slučaju kad je koeficijent k takav da se nalazi između brojeva minus 6 i 3, i to je rešenje ovog našeg zadatka. Dakle, još jednom, kad nemamo korena, tražimo da je diskriminanta manja od nule. Kad krenemo da računamo diskriminantu, ispostavi se da je to kvadratna jednačina, rešimo kvadratnu jednačinu, nacrtamo grafički kako izgleda ta jednačina, odnosno nacrtamo njenu parabolu i gledamo gde je parabola ispod x osa, odnosno manja od nule, jer mora da bude manja od nule. Dobili smo k element od minus 6 do 3. To je to u ovom videu, ne zaboravite da ga lajkujete, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u novoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.